Danas je sa nama naša draga Jovana. Mi radimo minimalne korekcije na njenom licu. Ona nema posebno zahtevnu kožu. Radimo tretmane koji su bazirani na poboljšanju kvaliteta kože i hidratacije. Ona nema bora, nemamo potrebe za dodavanjem nekog posebnog volumena. Tako da nam je cilj da u stvari što duže produžimo njen modelik izgled. Hvala ti Miloše, svi oni koji me poznaju ili me prate na društvenim mrežama znaju da je Kneza Miloša 23 adresa koju ja često posećujem. U pitanju je i medik koordinacija i ovaj sjajni čovek Miloš Živković, kom ja toliko verujem. Zbog mog posla moja koža je tretirana, izložena negativnom uticaju i zaista joj je pre svega potrebna hidratacija, a i sve drugo što Miloš osmisli, samo je važno da taj kod koga dolazite mnogo verujete. Jedva čekam da počne. Da, danas ćemo raditi biorevitalizaciju preparatom Yellow Pro Superhydra. To je preparat sa aminokiselinama i hialuronom koji popravlja kvalitet i izgled kože i hidrataciju, ne dodaje nikakav volumen, samo neguje kožu.